Poštovani gledalci, dobrodošli u današnju novu temu na mojim društvenim mrežama. Današnja nova tema je rezervisana za jednu od najgledanijih regionalnih turskih serija. A u pitanju je serija Kanci Kleri u prevodu Osveta ili Krvovo ceće na turskom. Hoću da vam kažem, znam da svi mnogo volite u seriju kao i ja i da je pratim svakodnevno, zaista. I generalno mnogo volim turske serije i tursku kao zemlju. Ono što je interesantno za ovu seriju je se da je uh, popularna širom regiona. U mnogo, mnogo država je kupljena ova serija i prevodi se. Pre nekoliko dana ekipa sa serije i seta su proslavili 300 epizoda serije druga sezona se privodi kraju trebalo bi da se sigurno do jula emituje prošle godine je prva sezona završena 14. jula vidićemo da li će to biti i ove godine u toku je još uvek maje mesec imamo još dva meseca do kraja ove sezone u veliko su nas od ujutru do mraka uh, popularni glumci i naravno protagonisti ove serije. Tako dakle, da mogu da vam kažem da se privodi kraju sezona i da od jeseni treća sezona koja će biti jako uzbudljiva, interesantna prema pisanju turskih medija. I prema pisanju izvora, tako da stay tuned, pripremite se, ono što mogu da vam kažem sad da pratite moje duštvene mreže i da svakodnevno budete u toku sa najnovim i najsvežim informacijama iz prve ruke, upravo kod mene. Takođe, redovno objavljujem na mom TikTok kanalu turske serije sa prevodom, upravo ovu tursku seriju takođe na mom TikTok kanalu i naravno želim da se zahvalim. Svaka epizoda u rekordnom roku pređe ogromnom broju pregleda i lajkova. Drago mi je što uživate i naravno drago mi je što Boli turske serije, jer nekako ja uvek volim da kažem turske serije, generalno serije su pravi prikaz kakav je generalno realan život. Imate prilike naravno da vidite kakve su i druge kulture i drugi običaj, se u svemu jako je veoma lepo i interesantno. A vi mi pišite u komentarima koja je vaša omiljena turska serija trenutno koju vi pratite. Na Balkanu imamo serije koje su trenutno aktuelne, već u ove dve, znači to su najnovije serije koje su od ove godine startovali, do početka godine, Osveta i Oteta, a Fatalna ljubav jeste serija koja je takođe veoma, veoma interesanta, koja je par godina već u regionu i naravno kod nas dostupna na Balkanu. Mnoge fan stranice, fan page-evi e, ove turske serije trenutno, koja je potpuno e, okupirala sve i veliki uspeh postiže iz dana u dan. Zaista i glavni glumci koji su Jamur Jukšel i Bariš Baktaš. Hvala vam na vašoj pažnji, dragi moji i do sledećeg druženja i novog videa, naravno ovakvog novog tipa, o turskim serijama i novih projekata. Ostanite mi dobro na spoloženju, srdečno vas pozdravljam, lep i uspešan počet meseca maja i uživajte u ostatku vikenda, pa šal se neki.